postoji nekoliko, da kažem grubo, dve, tri grupe srčanih mana. Jedne koje će se roditi dete, možda čak i bez nekih ozbiljnih tegoba, ima nekih šansi da se čak i samo od sebe zatvori, ili možda čak neće zahtevati nikakvu ni intervenciju. Druga grupa mane su ozbiljne srčane mane, ali koje se mogu kompletno hiruški zbrinuti u jednom ili dva akta, sa relativno malim i prihvatljivim rizikom na operaciji, i da dete iza toga ima sasvim dobar kvalitet života, radnu sposobnost, funkcionalnu sposobnost, uključujući čak i bavljenje sportom. Treća grupa urođenih srčanih mana su najteže srčane mane, kod kojih nije moguće ni jednom hiruškom tehnikom popraviti srce tako da funkcioniše apsolutno normalno, da ima normalne dve komore, dve arterije, već je moguće uraditi samo nekoliko pomoćnih operacija, najmanje dve, tri, koje će omogućiti da dete možda ne bude suviše plavo, da nema suviše premalo kiseonika, ali nikada to srce ne može biti anatomski, morfološki ispravno. Na sreću, to su najređe srčane mane. U tom slučaju, kada roditeljima saopštimo tu prognozu koja nije baš tako dobra, imaju pravo da traže prekid odmakle trudnoće. Problem je u tome što većina roditelja dođe sa predubeđenjem da dete sa bilo kojom srčanom manom ne može da živi, ili da će uspeh operacije biti loš. E onda je naš zadatak da ih ohrabrimo u smislu da im damo i primere, pa nekada i brojke, koliko takve dece ima koja su operisana, koja sada imaju 15 ili 20 ili 30 godina, svoje potomstvo, učestvuju u sportskim aktivnostima, rade profesionalno sve što treba da radi svaki zdravi čovjek. Prema tome, naš je cilj da im predočimo sve što je moguće pre nego što se dete rodi. Najčešće pitanje roditelja i prvo pitanje kada im saopštimo prenatalno da ima dete srčanu manu je zašto se to desilo ili ko je kriv. Urođene srčane mane nastaju zbog nekih grešaka na delićima hromozoma. Ta greška na hromozomima je nastala slučajno, ili što mi kažemo de novo, prvi put u ovoj trudnoći. Ono što im kažemo i što se zna je da ukoliko su imali jedno dete sa srčanom manom ili su one same, majke ili očevi, imali srčanu manu, šansa da njihovo sledeće dete ima srčanu manu jeste viša, ali ne veća od 10 do 15%. Dakle, 80 ili 90% je verovatnoće da sledeće njihovo dete nema srčanu manu.